Poštovana predsednice, poštovana ministarka, koleginice i kolege narodni poslanici, u ovom predlogu izmene Krivičnog zakonika predlažem da jedna diskriminacija koja postoji u Krivičnom zakonu za pacijente koji su oboleli od HIV-a da se ispravi. Želim da vas obavestim da sam ovaj predlog izmene zakona radio sa Nacionalnim udruženjem osoba obolelih od HIV-a, Nacionalnim udruženjem pacijenata, koji su sugerisali da su oni i dalje diskriminisani kao pacijenti, kao obolele ličnosti, a dodatno se nekome potkrala greška u nekim godinama ranije kada se pisao Krivični zakonik i onda je taj čuveni član 250 Krivičnog zakonika posebno izvadio grupu oboljenja, to jest pacijente koji boluju od HIV-a, da ih tretira posebno u članu 250, a sve ostale hronične zarazne bolesti kao što je hepatitis B, kao što je hepatitis C i ostala hronična jako zarazne bolesti izdvojio u članu 249. Pa su oni pitali, ako smo već diskriminisani, ako još uvek postoji jedna tabu tema što se tiče obolih od SIDA i od AIDS-a, zašto bi morali i u Krivičnom zakonu da budemo posebno tretirani? Ja moram da vam kažem i da sam iskoristio priliku i sa ministrom pravde da razgovaram na ovu temu i on je spreman da se nađe neko rešenje da se pacijenti oboli od HIV-a ne tretiraju posebno članom Krivičnog zakona i da se time vrši diskriminacija njih i njihove bolesti. Ja se nadam da, pretpostavljam da nećemo danas staviti ovaj predlog izmene Krivičnog zakona na dnevni red, ali sam želeo da vam ukažem da i kroz zakon se ti pacijenti diskriminišu, da smo 1. decembra svi zajedno proslavili Međunarodni dan obolelih od HIV-a, to je bilo samo pre 3 dana, a da danas, 4. decembra, ponovo pričamo o ovoj temi i nadam se da će u skorijoj budućnosti biti dobre volje da se njihova prava regulišu na zakonski način i da se u Krivičnom zakonu sva hronična zarazna oboljenja tretiraju kroz jedan član, a ne da se posebno oboleli od HIV-a izlače kao posebno oboljenje koje je toliko opasno. Ja kao lekar ću vam reći da su hepatitis C i hepatitis B možda čak i opasniji nego sada hepatitis HIV virus, tako da dajte da sva hronična zarazne bolesti tretiramo jednim Krivičnim zakonom, a to je može i član 249. Evo, ja ću time završiti, nadam se da ćemo u skorijem periodu imati šansu da zadovoljimo i ispravimo nepravdu koja je naneta osobama koja boluju od HIV-a. Hvala vam puno.